Osoba pored mene je malo specifična i ja ću morati, recimo, za one koji ne poznaju ovaj ovako vrlo specifičan lik, da postavim par pod pitanja pa da to bude onako malo interesantnije. Da li ste vi gejmer? Jesam, po veroispovesti, da. Da li ste vi profi gejmer? Eto već nisam. Mislim, šta, definišimo šta je profi gejmer. Osoba koja je bila urednik X Gaming kanala, da li je to profi gamer? Pa, mislim da je profi gamer zapravo osoba koja, pa u stvari, da, ja sam profi gamer, jer osoba koja prima platu igra video igre je profi gamer, tako da da, ja jesam profi gamer. Ja se malo šalim, ali ono što je profi kada si ti u pitanju je svakako muzika i čovjek koji sedi pored mene, Nikita, je neko koji je, ja mislim, parametar onoga što je najbolje i najuspešnije kada je muzika za igre u pitanju. Tebe najčešće povezuju sa igrom, ja volim da kažem igricom, izvini, Witcher. I moram da te pitam, kako si ti uopšte došao na ideju i uspeo da praviš igre, muziku za igre? Pa da pravim muziku za igre, na tu ideju sam došao još u srednjoj školi. Imao sam bend i hteo sam da živim od rock'n'rolla u Srbiji, ali od toga baš nije moglo u to vreme. I onda sam rešio da batalim bend i da naučim da sviram sve i svašta što sam mogao da naučim i da sam komponujem svoju muziku. I zapravo taj, kao da kažem, prelazni moment u mom životu je bio kad sam čuo soundtrack iz igre Halo, koji je dan danas moja najomiljenija franšiza ikad, i zbog toga ono igram Halo kao blesav i dan danas, i uživam u tome. I zaista muzika iz Halo je bila ta inspiracija, ta, kada kažem, inicijalna kapisla da ja počnem da se bavim, da razmišljam o tome da se bavim muzikom za video igre. Ali sam time profi počeo da se bavim tek pre jedno 6-7 godina, tako ima već, kao, tako da neki me smatraju poluveteranom pod znacima navoda. Tako da da, tako sam došao na ideju da radim muziku za video igre. A činjenica je da, što se tiče Witchera, ja sam do Witchera došao preko jednog konkursa, zapravo, koji je CD Projekt Red tada organizovao. Bio je konkurs za dizajniranje remiksa muzike iz Wild Hunta, iz trećeg Witchera, koji su oni hteli da urade kao soundtrack koji će ići uz video igru, ali kao neki vid community soundtrack koji su radili fanovi igre. Međutim, njima se to toliko dopalo da su na kraju stupili u kontakt sa mnom kada su čuli taj kao moj takmičarski rad, i onda su rešili kao ovo izlazi iz takmičenja, nećemo te uključiti u takmičenje, ovo svakako ide u, na taj soundtrack, i mi hoćemo da koristimo tu muziku dalje za potrebe CD Projekt Reda. Tako sam ja došao u kontakt sa njima i na kraju sam se sprijateljio sa njihovim audio urednikom i sa glavnim kompozitorom Marčinom, koji je komponovao muziku za Wild Hunt, i mi tako dan danas smo u nekom vidu blaže komunikacije, i tako reći, ja im dođem kao neka ispomoć za projekte sa strane, kad, pošto AAA studiji, oni svi uvek outsourcuju ljude sa strane s vremena na vreme, kada ne može core team da popuni sve te rupe u vremenima da bi se ispoštovali deadline-ovi. Tako da uvek tu radi više kompozitora, više muzičara na tim projektima. Tako sam došao u celokupnu priču sa CD Projekt Redom, i posle toga je to otvorilo vrata za dalje da ja radim sa Bungie studijom, koji su idejni tvorci Halo-a kao igre, ali nisam radio na Halo, nego sam radio na Destiny dvojici kao kompozitor. Tako da to je ono, kao da kažem, highlight moje kompozitorske karijere je rad sa Bungie-em na Destiny dvojici sa živim simfonijskim, baš onako ludilo, sa živim simfonijskim orkestrom, profi muzičarima, i baš jedno fenomenalno iskustvo. Posle toga je to dovelo dalje i do Warhammer 40K, taj kao Warhammer sa Space Marincima, ne ovaj epic fantasy nego sci-fi, to znaju fanovi našto mislim, tako da sam se i u celu tu priču uključio sa tom franšizom. A za dalje ima par nekih zabavnih stvari o kojima ne smem da ti pričam, tako da nemoj, molim te, da me pitaš o tome. Ja ne mogu kad čujem CD Projekt Red, a da ne kažem cyberpunk, ali obzirom da radim za firmu koja je zastupnik cyberpunka za Srbiju i vrlo dobro znam
kakva je politika u pitanju i da dosta toga ne smije da se priča i da ima velikih planova i da će igra biti, ja stvarno mislim, nešto najbolje što se pojavilo ove decenije. Ostaćemo na tome da ćemo svakako i ti i ja jedva dočekati da igramo Cyberpunk i to je to. Ali pre nego što završimo razgovor, jer ti si toliko toga rekao da ja nisam postavila pitanja vrlo onako profi, ono što mogu da zaključim to je da ti si uspeo da spojiš ono što voliš da radiš sa onim od čega živiš. A naravno, dosta ljudi ovde kada se spomene gaming kažu ne, gaming je problematičan, gaming je ovo, gaming je ono, ja ne želim da se moje dete bavi gamingom. Ti si dokaz toga da gaming ne mora da bude samo igranje igrica, već jedan od onih poslova koji su u pozadini i od kojih, bar koliko ja znam, jako lepo može da se živi. I što bi ti rekao roditeljima čija deca žele da se bave gamingom, znači ne gamingom igranjem samo, nego gamingom, celokupnom gaming industrijom koja je po meni industrija budućnosti za koju mi treba da osposobimo našu decu. Kratko i jasno, pošto si sve rekao, da li misliš da treba dati deci da se bave gamingom? Ja mislim da treba, jer u gamingu, gaming vam je industrija koja okuplja sve moguće grane umetnosti, tehnike, tehnologije, inženjeringa, bilo čega. Znači, vaše dete ako hoće da se bavi, možda vaše dete želi da se bavi gamingom u vidu programera, zašto da ne, programeri su super plaćeni, isto tako ako dete voli da crta, želi da se bavi gamingom, zašto da ne bude concept artist, zašto da ne bude 2D artist, 3D modeliranje, to je isto, mislim, 3D modeliranje ne mora da se odnosi samo na gaming, odnosi se i na arhitekturu, i na animaciju, i na bilo šta, tako da gaming okuplja mnogo, kažem, mnogo različitih grana tehnološke i industrije zabave i umetnosti u krajnjem slučaju, da zaista postoji širok dijapazon poslova kojim vaše dete može da se bavi, da postane profesionalac u tome. Hvala Bogu, ovde u Srbiji se ta industrija razvija sada sve više sa širenjem Srpske gamerske asocijacije, znači profesionalne biznis gamerske asocijacije, gde zašto da ne? Zašto bi vaše dete radilo neki posao od 9 do 5 za, i da radi nešto što ne voli, ako može da uživa u tome i da lepo živi od toga? Znači, da pogledamo i da kažemo da gamingu. Da gamingu. Da gamingu. Da deci da se bave gamingom. Tako je.